Vratili smo se nazad u studiju. Evo, pričamo o našim snovima. Ako niste znali, večeras je naš gost Darko Tanasijević. Pored mene je... To nije san. Panda. Panda. Ili ti Stefan Milošević. I moja malenkost Ana Radulović. Samo Ana Radulović. E, moram da ti kažem, Ana, da ti prepričam jednu mini anegdotu. Odlazim ja sa jednom drugaricom, koleginicom u jedan hotel. I sad kaže meni, prepozna me devojka na recepciji, kaže, a pa vi ste došli tu, super, spa day i tako dalje. Kaže ona, e pa tu je jedan bivši za drugar, kao vaš, pa kao, koji bivši za drugar, reci mi, odmah okrenit ću se i otići ću. Došao sam da pobegnem od njih i sad naletim na njih. I kaže ona, i sad ona kad je skapirala, kaže, ja pa ne bi smela da vam kažem, rekao, što? Kaže, pa ipak poštujemo identitete naših gosti i tako dalje. Rekao, pa dobro, svakako ću ga ili je vidjeti na bazenu za 15 minuta kad se budem preskukao. I znaš da je bila ekstra priča, da nikad ne otkrivamo ko je taj drugar bio. Da, ali otkrivamo. I kaže ona meni... Narod sve vidi. I ja kaže, rekao, pa reci mi svakako ću da ga vidim, mislim, šta sad? Kaže ona, pa dobro, reći ću Stefan Milošević. Rekao, ko je Stefan Milošević? Ko je to, druže? Pojma nemam. Stefan Milošević. I ja rekao, a panda, rekao, to je... I onda sam ga sreo. I onda smo se sreli. Jesi ti dobio onih 50 evra? Kako? Jesi dobio 50 evra? Ne, pa zato ću... 0677-300-300, dobro večer, braći i brata. Vidiš zašto je loše? Da ti kreneš. Ja treba uvek da počinjem, jer onda nema prostora ni za što drugo, osim za halo koje sa nama, dobro večer, razumeš? Viš ti gde mi odosmo, kralju, preko je 50 evra. E, uplaćujem ti sutra 30 evra. I mi jer ti sutra stižu platiti. Sutra meni stiže 30 evra od države. Sutra ti ja uplaćujem 30 evra od države. Možda mu već danas stiglo. E, ajde prosledi mi tih 30 evra što ćeš ti da dobiješ, prosledi me. Uć, hoću, boga mi, hoću stvarno. Mogu biti i ona, pa da imam 90 i da uzim još nekog još 10 i imam... Halo, dobro večer, neko je... A sad je neko na vezi, jel'i?